Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Aleksandar Kolarov. Muzički gosti Skordisci. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Desni bek, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobro veče! Bona sera, bona sera! Dobro veče! Dobro veče, razmišljam od čega da krenemo i mislim da je prava prilika da krenemo od jedne dobre, tople čestitke fudbalskoj reprezentaciji Srbije, Pixi u svim igračima! Konačno! Konačno! Međutim, ostatak priče neću moći da nastavim, zato što sam došao na snimanje i nije bilo kisele vode i ja vam sada dajem otkaz. Fup, i kao... Šalim se. U specijalnoj emisiji na Sport klubu gostovali su najveći stručnjaci za fudbal u Srbiji. Otkud im studio za 7 miliona ljudi, ja pojma nemam. Jeste gledali fudbal? Da molimo Boga da neko proradi, da ne bude ono mitar, znaš, kao dva žuta i ko će da god. Ali stvarno mi je mnogo drago, baš sam srećen. Vidio sam, Demonja, da si ti srećan. Ma, ejdi, gde muškarci skaču na gomilu, ti pevaš, brate. To je... A, nisi video da dolazi, Da, čitao sam vesti i jedna vest kaže, moguće da je potrebna i treća doza vakcine Sinopharm. Što bi rekao Dar iz razgibavanja, ili pet ili nijednu. Hvala ćeš, brate. Mi gledamo horoskop. Horoskop. Posao. Zločin se isplati samo ako vas ne uhvate ili ako ste advokat. Zdravlje. Znate da ste sredovečni po tome što pevate uz muziku u supermarketu. Ljubav. Seks sa vama je boli glava, sudeći po tome što supruga ima glavobolju svaki put kad pokušate da imate seks. Blizanci. Posao. Ko drugome jamu kopa, samo nju pada. Nije lako biti grobar. Zdravlje. Rekli su vam da lepota dolazi iznutra, što nije nešto što želite da čujete dok imate dijareju. Ljubav. Nema šanse da se supruga seti gde je ostavila ključeve od kola, ali tačno zna šta ste ono glupo rekli 18. marta 2007. godine. Reci ovo za supermarkete. Ti vjerojatno razmišljaš kao... S ovim sam svirao. Pa si dešao? Ja isto, ja doguram kolice, razmišljam, ovo je bilo. New York na korak od legalizacije kanabisa. A posle toga, koraci, kolaki, oblaci, vidi. Prince William proglašen je za najseksi ćelavog muškarca. Pierre Luigi Colina je pobednik u kategoriji Bold Italic. Ne znam da ste pratili, ali neke epizode Sunđer Boba ukinute su sa streaming servisa zbog neprikladnog sadržaja. Valjda je neprikladno to što je Sunđer Bob stalno srećan. A to nije okej. Italija je uvela noćnu vakcinaciju. Isto tako i u kotežu u parku. U Japanu je počelo cvetanje japanske sakure. I Mombane tu cveta sakura. Samo jedan. Jednom godišnje, brate, pa normalno. Zna se kada. Čim krene sezona. U Brazilu je zdravstveni sistem pred kolapsom, što se kaže kolapsinjo.
AstraZeneca promenila ime. Umrećete od smeha kada čujete. Što bi rekao Dara iz razgibavanja, ako ne od smeha, umrećete od tromba, ali što se kaže, važno smo živi i zdravi. Hvala ćeš, brate. Rusija registrovala vakcinu protiv koronavirusa za životinje. Međutim, čuo sam da majmuni neće se vakcinišu. Mi gledamo zanimljive činjenice. Gol Cristiana Ronalda nije priznat jer se od igrača takvog formata očekuje da lopta uđe u gol malo više nego što je ušla protiv Srbije. Aleksandar Vučić ima problem sa otvaranjem kišobrana jer je mehanizam takav da ne možeš sve da vučeš ka sebi. Šešelj je zadremao u emisiji Hit Tweet jer je emisija u terminu kad on u zgradi Pinka već kreće na spavanje. Grčka će dozvoliti ulazak u zemlju sa potvrdom o vakcinaciji, a ako uz potvrdu daju i besplatnu ležaljku, Srbi će sami sebi da ugrade 5G antenu u kičmu. Kad je video kako se brod zaglavio u Suetskom kanalu, Slaviša Kokeza se pita da li bi uopšte trebalo da šaljemo fudbalere na to Suetsko prvenstvo u fudbalu. Zamenili uzorke pacijentima, pa odstranili zdravu prostatu. Što bi ja i tivci rekli, bar mu je sada protok brži. Doktor Kono, otvaranju kafića. Može, doktore, ako hoćete po pola da otvorimo, ja sam uvek za, nije... Kao što sam rekao, Srbi će moći da letuju u Grčkoj, ali će kupanje biti ograničeno. Pa, brate, ovo ti je savršeno. A? Moguće da je potrebna i treća doza vakcine Sinopharm. Što bi rekao, dar iz razgibavanja, prve dve ti daju za dž, da te navuku. Hvala ćeš, brate. Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 2. april 2031. godinu. Pokrenuta nova nagradna igra. Mesto u Srbiji koje prikupi i pošalje najviše čepova vinarije Vučić osvaja privilegiju da se predsednik Aleksandar Vučić konačno vakciniše baš u tom mestu. Ministar unutrašnjih poslova objavio je da su konačno rasvetljeni svi zločini počinjeni na teritoriji Srbije u poslednjih 30 godina. Počinilac je Đilas. Eto, rešeno. Počinje snimanje serije o jedinom glumcu u Srbiji koji 2021. godine nije bio angažovan na snimanju neke serije. Serija se zove Perišić. Predsednik Vučić dočekao je na aerodromu pomoć iz Kine 200 novih poligrafa. Otkako smo ukinuli sudstvo, povećala se potreba za poligrafima, a naša kineska braća su nam kao i uvek izašli u susret, izjavio je predsednik. Čudo u Beogradu, iznad ulice Kneza Miloša u smogu se ukazao lik Gorana Vesića. Ekolozi napominju da je usled velikog zagađenja takva pojava normalna. Gledali ste vesti koje će biti. Uhapšena su dva muškarca jer su na Kalemegdanu jednom mladiću ukrali torbicu. Demonja, jeste vratili sve? Branislav Lečić je izjavio nakon saslušanja. Lečić leči. U kom prosti nisam te prepoznao. Vojaž izbačen iz autobusa jer nije nosio masku. I time je bio završen njegov vojaž. Još jedna velika vest. Nataša Bekvalac odlučila da se posveti sebi. Tako i Bana jednom odlučio pa ga izbacili iz trolebusa. Ja ne znam šta ova država ima proti tebe, majke mi. Kako trpiš ti toliki pritisak? A? Nije ti nikak palo na pamet, spusti slušalice, odeš kuće. Nije, dobro. Dnevnik malog Aleka. Dobar dan. Pratite Dnevnik. Dragi Dnevniče, danas su ljudi iz cijela naše Jugoslavije dolazili da prime bolcu u Beograd. A ja sam otišao iz Beograda, da im ne smetam. Neki dečaci mi se rugaju da se plašim bolce i to me je pogodilo. Ali bolje da me pogodi to nego igla. Počela je kiša, a ja ne umem da otvorim kišobran. Poželao bih da grane sunce, ali jasno ti je, dragi Dnevniče, da ne umem da otvorim ni suncobran. Sve u svemu, cijela nedelje neki problemi.
Da, dobra vest. Aleksandar Vučić uskoro deli penzionerima vitamine C, D i cink. Pametno. Što da ih unose preko mesa i povrća kad mogu ovako direktno voditi? Ministar Toma Momirović kaže, Vučić je kao kralj Aleksandar i knjaz Miloš. Slabo vidi, a stalno je kiseo. Aleksandar Vučić je izjavio, prvi put garantujem, preći ćemo Hrvatsku. Zapravo već jednom to garantovao, ali ajde sad. Tomo Mirović, lako je bilo graditi autoputeve 2012. kad se nije ni gradilo. Tako je, bre. Lako je da se gradi kad se ne gradi. Uzmi ti gradi kad se gradi, burazeru, pa da vidiš. Ministar Novica Tončev se na sajtu vlade predstavlja kao doktor nauka, iako nije završio studije. Može Siniša Mali da mu preporuči neku dobru fotokopirnicu. Predsednik Srbije kaže, vakcinisaće me lokalna sestra. A sad ne može jer lokali ne rade. Ministar Toma Momirović je izjavio, lako je bilo graditi puteve 2012. kad se nije ni gradilo. Tomo, bre, pa šta nas jebeš sa izjavama, bre, jebote? Šta hoćeš da kažeš, jebote? Pa kako gradiš rečenicu? Pa nije to tunel, jebote? U svakom slučaju, šta god da se dešava, jednom čoveku zaista nije lako, a to je ovaj od koga nam sve zavisi. Vole li ga, ne vole li ga, morate da poštujete tu energiju, to samopregalaštvo njegovo, tu žrtvu koju on podnosi, tu, ne znam, tu neviđenu koncentraciju, tu ljubav koju nosi u sebi. To je, ja se njemu divim, do imbecilnosti mu se divim. Žurnal. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je obišao železničku stanicu u Zemunu. Tom prilikom je izjavio da je Zemun lep grad i da ga tu uvek dočekaju kao svog. Predsednik Vučić je rekao da su evroposlanici usvajanjem izveštaja sve rekli samo o sebi. Tako je, predsedniče, ništa nisu pričali o tebi. Rekli su ti ono ća su tili, virovas i stariji su bili. Predsednik Aleksandar Vučić je imao problema sa kišobranom. Naš predsednik je i pored toga izgledao dostojanstveno, a ministar Toma Momirović je izgledao kao pokisao. Predsednik Aleksandar Vučić je bio u Zemunu, Lazarevcu, Šapcu, jer ponovo obilazi Srbiju, a obilazi i vakcinaciju. A sada, biser nedelje. Vrijeme za rubriku Biser nedelje i naravno u ovakvim okolnostima kakve su bile ove nedelje, postoji samo jedan mogući biser, jer jedan događaj je definitivno obeležio nedelju iza nas, pa pogledajmo prvo, drugo i treće mesto. Pošto se inače sve ostale emisije, gde ima 17 scenarista, znaš, pazi, ja da sam teo da, kako te objasnim, da stojim sam, pričam loše fore, da me niko ne sluša, bi bio Ivan Ivanović. Ja ne bi bio Darko Mitrović. Vi sa Nova S i United Medije slobodno radite što želite. Ja sam juče direktorka vas pokušao da pozovem, da sprečim ovo i da se lepo čujemo i da čujem u čemu je to problem bio u jutrošnjoj, odnosno u jučerašnjoj emisiji. Šta sam ja to rekao i kada sam ja to rekao. Ali pošto ovdje na ovoj televiziji, ovu televiziju uređuju Brankica Stanković, Antonela Riha, Jovana Gligorijević, Ivan Ivanović i ostali, ja vam sad dajem otkaz. Doviđenja, prijatno. Ajmo na reklame, Gile. Da. Realno u ovom trenutku najteže bilo Maretu i Giletu, ali to sad nije. I prije nego što kažem bilo šta, voleo bih da naglasim jednu stvar. Bilo šta što ću reći nema apsolutno nikakve veze ni sa televizijom Nova S, niti sa kompanijom United Media Group. Ono što govorim, govorim isključivo u moje ime i u ime nekih scenarista iz ekipe emisije Veče sinom Ivanovićem. Ovo je u principu jedan tužan događaj iz više nekih uglova. Pre svega, mislim da treba da objasnimo kolegi, bivšem kolegi, šta je to zapravo ta sloboda za kojom on toliko čezne i koju toliko priziva i za koju misli da mu je uskraćena. Ta maksimalna, potpuna sloboda je da ti možeš da kažeš šta god hoćeš u svojoj emisiji.
Međutim, ona podrazumeva i da ljudi koji te komentarišu na Twitteru mogu da kažu što hoće, podrazumeva i da firma može se ogradi od toga što si ti rekao. I ta tvoja sloboda nije narušena dokle god ti neko ne zabrani da nešto kažeš. A koliko ja znam i koliko sam ja pratio, nikada ti niko ništa nije zabranio da govoriš u svojoj emisiji. Ja nisam urednik na ovoj televiziji, ne samo da nisam urednik, nemam nikakvu ulogu u bilo kakvom donošenju poslovnih odluka i to bi ljudi trebali da znaju, jer kad neko ovako nešto kaže i napusti studiju, ljudi onda misle da možda ja uređujem ovde nešto. Znači, niti uređujem, niti se pitam, niti sam bilo šta komentarisao. Ovo je jedan kablovski kanal gde nam je svima dozvoljeno zaista da govorimo što god hoćemo u svojim emisijama. Gde nam nikada niko ništa nije zabranio. Ti si, druže, imao tu emisiju koju si radio onako kako si hteo. Ni ja, ni bilo koje drugo TV lice ove kuće, ni firma, ni kuća. Nismo se ograđivali od tebe ni kada si psovao majku publici, ni kada si pričao da ćeš jahati neke žene, niti da ćeš oralno zadovoljavati sociologe, niti da majku, majčinu, predsedniku, niti dođite, čekam vas, tu sam. Niko ti nikada nije rekao, nemoj, ovo nije u redu, mi se ograđujemo i ne znam ovo, ne znam ono. Čak i ovom saopštenju koje ti je toliko zasmetalo, televizija se ogradila od tvoje priče, ali nije rekla nemoj to da pričaš. Tako da, koji su tvoji motivi bili da ovako šizneš u programu i da napustiš studio, ja ne mogu da znam, pretpostavljam da te naložio Twitter i da si bio žrtva onoga čega su žrtva mnogi ljudi u današnje vreme, a to je da pomešaju ulje i vodu na osnovu onoga što se piše na Twitteru. Statistički gledano, kada te naloži masa koju čine botovi DJB-a ili te, ne znam, retvituju Saša Radulović, Vukašin Obradović i ostali likovi i gurnute niz tu neku liticu u kojoj ti potpuno poludiš i misliš da si princ neke velike grupacije i ti to uneseš u svoju emisiju i to se pomeša sa tvojom sujetom i izvesnim problemima koje očigledno imaš, drugačije nije ni moglo da se završi. U ime ove ekipe hoću da ti kažem da mi je mnogo žao što kada si gostovao ovde nisi iskoristio priliku meni lično da kažeš da sam debil, da ne znam ništa, da mi drugi pišu. Dočekali smo te svaki put kao prijatelja, pomagali smo ti kad god smo mogli, najavljivali smo tvoje nastupe, delili karte, dovodili te ovde da izvodiš svoju komediju. Imao si više nego jednu priliku i da ovim mojim scenaristima kažeš da su bednici, a i da meni kažeš da sam bednik i da si ti hteo da budeš ovo da bi bio ovo. Mnogi od vas bi želeli da budu ovo, ali što se kaže da Ivan biti lako, Ivan bi bio svako. Meni nije bilo ni malo prijatno. Moram da kažem da me ovo pogodilo lično, pogodilo me kao čoveka. Mi smo ovde proglašeni ustašama i naprednjacima, što te nismo podržali. I ja stvarno ne znam u čemu smo trebali da te podržimo. Moj neki zaključak, amaterski potpuno, je da tebi treba jedan zagrljaj. Ne seksualni zagrljaj, nego pravi prijateljski zagrljaj. Jedno rame na kome ćeš da se isplačeš i da kažeš sve što te muči. I danas je petak, večeras ova tvoja antivaks ekipa verovatno komentariše vakcinu AstraZeneca, ti sediš kod kuće i razmišljaš gde ću sad moja ruža. Žao mi je što se to tako završilo po tebe. Žao mi je što nisi bio dovoljno muškarac da odeš dostojanstveno ako ti već nešto smeta, nego što si probao da nam srušiš police prilikom tog odlaska. Međutim, ove police ovde su dosta dobro napravljene i ne mogu da se sruše tako kako si ti zamislio. Na kraju cele balade, zbog svega ovoga što sam ispričao, ja lično mogu da ti kažem da mi se gadi i tvoj potez i da mi se gadiš i ti kao čovek, ali da se nadam da će sa tobom biti sve u redu, da se nadam da će oni ljudi koji te vole, umesto da te lože, da skačeš sa litice, da te zagrle i da ti daju to rame na kome ćeš da se isplačeš. I nadam se da ćeš jednog dana ponovo izroniti negde i raditi nešto što voliš i da ćeš možda naučiti kako to treba da se radi. Što se tiče mene lično, završili smo za sva vremena, mnogo si me uvredio i povredio i ovo ti nikada u životu neću oprostiti. A večera sa nama jedan sjajan tip koji ume i da pobeđuje i da gubi, nikada se ne ljuti, ne baca kapitensku traku, već ima osmeh na licu, Aleksandar Kolarov. Za 3 sekunde, ovde! Izuzetno sam srećan zbog svog večerašnjeg gosta, to jest zbog činjenice da mi je baš on gost, jer kada god dolazi kapitan reprezentacije u studio, bez obzira da li bivši ili sadašnji, veliki je trenutak. Sa nama večeras Aleksandar Kolarov!
Dobro veče. Dobro veče. Da, pre svega, da, namesti se udobno tu. Ti ne treba jastuk, možeš da izuzmeš, Bane će da uzme. Ok, mi ovako. Da, ti si mršao, možeš staneš to kako hoćeš. Mogu ja da se namestim. Mnogo ti hvala što si došao u moju emisiju. Stvarno, pomučio si se da budeš ovde. Učinio si mi zaista veliku čast. To hoću ti kažem pre nego što počnemo razgovor. Dobro mi došao. Imali smo neki dogovor da se vidimo kad je bila ona utakmica sa Škotskom. To se izjelovilo, posle toga si imao koronu, drži ne daj, sad te nije bilo u reprezentaciji. Kako ti se čini, ajde prvo da prokomentarišemo ove dve utakmice, pošto ti ja ovo snimam u nedelju uveče, odigrane su ove dve, Azerbejdžan nismo videli pa ne znamo šta će bude. Kako su ti prvi utisci što se tiče reprezentacije i ove dve prve utakmice? Prvo, hvala ti na pozivu, jeste dugo smo se čuli, dugo smo se dogovarali za ovaj intervju. Što se tiče odmah fudbala, pa generalno ono što sam gledao sam obe utakmice normalno, sve mi se čini onako da je puno entuzijazma i sviđa mi se ta neka energija. Sinoć, da kažem, imali smo malo i sreće to pred na kraju. Ja mislim da nini bio gol na kraju. Idi. Nije bio do kraja. Da ti kažem nešto. Jel sudija svirao gol? Što kaže, kao u Italiji kažu, svi se onaj citiraju Boškova. Da. Penal je kad svira sudija. Tako je, brate. Sudija rekao nije. Nema šta se priča da je sudija svirao. Ja bih prihvatio to, ovako sudija nije svirao, znači gola nije ni bilo. I generalno kažem ti... Finale Evropskog prvenstva, mlada reprezentacija i tako je da kažem, celu svoju karijeru igraš fudbal na vrhunskom nivou. Ti nisi neko ko je proveo mnogo vremena u nekom nižerazrednom nivou, ako si uopšte ikad i bio na nižerazrednom nivou. Šta je to što kad se skupi jedna ekipa kao što je srpska fudbalska reprezentacija, gde svi znaju da igraju fudbal, svi su strava, i onda kad se izađe na teren, ne desi se ono što mi, naravno, očekujemo kao krajnje neobjektivni navijači. Da krenem neku, da kažem, detaljniju analizu od tog perioda, da kažem, svoje karijere kad sam igrao za mladu reprezentaciju. Mislim da je generalno nama u mlađim kategorijama da mi imamo kao naciju, imamo taj dar, imamo talenat za fudbal, tako da, odnosno, da kažem, generalno i za sport. Tako da, sad je specifično fudbal, da u mlađim kategorijama mi igramo na talenat. I mislim da smo mi ta generacija 2000, sad ne znam da li je 6 ili 7 bilo, da smo bili na evropskom prvenstvu, došli do finala i odigrali, kažem, sve na talenat. Mislim da mi imamo veliki problem, naravno što zadnje godine da napravimo taj korak između mlađih kategorija i... A što je po sredi? Taktika, motivacija? Šta je tema? Mislim da generalno mi u Srbiji da imamo veliki problem sa strukom. To je moje lično mišljenje. Mislim da ja sam dugo bio u reprezentaciji, skoro 15 godina sa mladom, možda i više. Mislim da igrači, govorim to ne bežeći od krivice, da imam negde i naše odgovornosti, jer što kažu, slušam tako intervju, niko drugi ne može ići na teren umjesto nas. Ali ja opet kažem, jeste, činjenica je to, ali činjenica je da moraš da nastaviš u najbolje uslove, da mi damo svoj maksimum. Tako je, mislim, u svim sferama života. Mislim da godinama iz nas nije izvlačen maksimum. Ima tu naše krivice, ima krivice i trenera i rukovodilaca, ali kažem, generalno mislim da mi negde osjećamo taj fudbal najviše i najviše se osjećamo i poraženim kada reprezentacija fudbalska izgubi. Tako da... Ja to sve ti kažem, zato što ja na kraju utakmice ja vidim da ste vi stvarno tužni, da to nije foliranje. Posebno evo sad ako uzmemo kao primjer Mitrovića, slove utakmice da je plakao čovek što je ostvario. Ali uvek se nešto, znaš, evo sad kako si to spomenuo, Radomir Antić je sigurno bio dobar stručnjak, vi ste otišli u Južnoafričku republiku, dobili Nemce 1-0, što naši, onda protiv Australije. Znaš kako to, dok sa strane, da kažem, ljudi koji nisu u materiji komentarišu, jer ja sam tamo bio dugo i znam, naravno što sad ove nove generacije, da su to sve jako dobri momci, jako pošteni momci, jako radni momci, jako momci privrženi dresu, što je negde i normalno što ti dođe, patriotski igra za reprezentaciju i to negde... Da, to bi trebalo bude, da. Kažem ti, godinama je to osporavano, naravno što u fudbalu i automatski ti je to negde stvara neki pritisak, ali ja znam, bio sam tamo dugo, znam koliko igračima znači, znam koliko igrači budu nesrećni i tužni kad se tako nešto ne desi. Tako da ja sam dugo bio i meni je svaka pobeda u reprezentaciji i ona bila protiv Moldavije, bila mnogo lepša nego kad pobedim neku važnu utakmicu u klubu. Ja se iskreno nadam da će sad sa Pixijem da to bude na nekom pravom i nadam se da ćemo otići na svjetsko prvenstvo, da se tu nećemo zaustaviti. Jer mi smo negde, ja sam igrao i u Rusiji i u Africi, došli smo od tog nekog svjetskog prvenstva i tamo nam je fali uvek nešto. Jer mislim da tamo ekipe dolaze jako spremne. Bio sam tu i nigde mi ne smo igrali tim kvalifikacijama, nismo igrali nešto specijalno. Da.
Ali nam je falilo ta neka činilo korak. Se kao da je nama, izvini što te prekidam, činilo se kao da je nama glavni cilj da se plasiramo. A onda nas uopšte, znaš, kao važno smo mi otišli, pa sad šta bude, biće. Znaš, kao da nemamo ambiciju, ajde igramo polufinale ili finale. Nemam Slažem se, ja kažem, mislim da nam to treba te neki kontinuitet da odemo na evropsko-svetsko. Evropsko-svetsko iz tog nekog kontinuiteta će da se rodi neki rezultat, kao što su Hrvati nešto napravili. Naravno. Opet, oni su imali, moje mišljenje, imaju mnogo kvalitetnih igrača koji su nosioci u vrhunskim svjetskim klubovima, koji su nosioci igre. Mi taj trenutno nemamo taj kvalitet koji su oni imali pre par godina, ali mislim da imamo jako talentovane mlade igrače koji mogu tako nešto. Dobro, mi smo sad vidjeli, ti si na neki način, možda slobodno reći, bio i na neki način možda žrtva podmlađivanja selekcije, ali nakon ove dve utakmice čini mi se prosto možda negdje opravdano taj Pixijev stav, mada je još faza da se probaju igrači, što ja znam. Protiv Portugala smo izašli s jednom stvarno dobrom ekipom. Da. Onako kad vidiš imena, to je ozbiljan tim, igrali ofanzivno prvo poluvreme, ali u drugom za 15 minuta mi smo preokrenuli tok utakmice kao da... Ja, šta se desi na poluvremenu, to me zanima, u tih 15 minuta? A ja sad kažem s Pixija, znam ga ovako dobro i ne znam sad znam ga kao trener, što sam gledao... Mislim da sad tvoje iskustvo, sigurno si ti već imao neku situaciju gdje na poluvremenu se nešto desi i onda vi izađete i... Od trenera do trenera ti dođe. Ja sam imao i trenere koji uđu i prevrnu na isto što imaš neki koji kažu, ne znam, kako te nije sramota, izađi napolje i pokaži da li imaš krvi u sebi. Sad verovatno vidim Pixi je izjavio da je bio mirnoćom to. Mirnoćom probao da pa. Dobro, da. Mislim da je on dosta iskusan što se toga tiče. Mislim da poznaje, da je vrlo brzo upoznao igrače i ima iskustva, je bio vrhunski igrač. Ali hoću da se vratim na jednu raniju temu. Mislim da mi negde u mlađim kategorijama stavljamo pritisak igračima da mi očekujemo od kadetske reprezentacije da bude prvak Evrope. Ja, kad bih to radio, ja ne bih tražio to. Ja bih tražio da mi kadetska reprezentacija, omladinska reprezentacija, stvori igrača za reprezentaciju. Da. Jer ja sam bio drugi u Evropi sa mladom reprezentacijama. Znamo ti i ja i još njih i kao da. Sećamo se. Ali bitno je moje mišljenje da trebalo bi napraviti sistem da sve generacije igraju kao što igrali. Sad mi smo juče igrali 3-4-1-2. Da svi igraju 3-4-1-2. Da, da, da. Da igrač kad dođe u reprezentaciju već zna kako to... Kao što Barcelona ima svoju školu fudbala i... Igraju svi tako. Ja ne vidim... Jeste da je bitno da imaš pobjednički mentalitet, da ga stvaraš. Ali ti ga stvaraš treningom, ti ga stvaraš odricanjem, ti ga stvaraš željom za pobedom. Ali mislim da je to treba negde deci ubaciti. Da mora da se zna kako se radi, zašto se radi, zato što reprezentacija igra tako. Dobro, onda možemo slobodno da konstatujemo i na kraju krajeva to i nije tajna, očigledno. Glavni procenat tih problema je u savezu, u samoj organizaciji. Raznačudo su se desila u zadnjih nekoliko meseci u Fudbalskom savezu Srbije. Predsednik je bio primoran da podnese ostavku. Promenjen je selektor. Nismo uspeli da odemo na Euro, što je velika tuga za sve nas. Kako ti kao neko koje... Ti si nevratan put prošao za godinu dana. Za 2-3 godine, ne kažem tako. Postao kapiten, gruvao sve lider generacije od toga do maltene persone non grata kada je u pitanju reprezentacije i srpski futbol. Ono što se o tebi govorilo i pisalo tamo u novembru, decembru, u najmanju ruku nije bilo korektno. Sada, ajde, vidim, nisi bio na ovom spisku, ali Pixi je rekao da se nije odrekao nikoga, svi su u igri, ne znam tu kakvi su odnosi, kako se ti osjećaš zdravstveno i šta ja znam. Ali negde taj tvoj put posle 15 godina reprezentacije, takav jedan roller coaster, nije mnogo igrača doživjelo. Kako si ti to sve video i koliko vidiš u tome da je do saveza, da je do medija, da je do tebe, da je do... Znaš kako sad moram... Redom. Ja sam prvo zdravstveno sam, hvala Bogu, dobro, osjećam se dobro fizički, sa selektorom imam super odnos. Vidio sam doći u Milano, ićemo na večeru, nismo ništa pričali ovako, tako da s njim imam super odnos i veliki sam navijač reprezentacije. Ja, što se tiče moje reprezentative karijere, ja sam to što je bilo u novembru, ja sam... Nisam očekivao nikako drugačije da bude, jer sam ja doneo odluku da ne igram. Pisalo se da je trener meni zabranio da igram. Nije to tačno istina. Trener me napustio na moje nagovaranje da uopšte dođem, jer sam ja bio povređen. I ja sam na svoju ruku neke stvari radio da bih probao da igram. Nisam bio zdrav. Ja sam doneo odluku da ne igram, jer nisam bio zdrav. Mislim da ne mogu da pomognem ekipi. Meni bi bilo najlakše da sam izašao na teren, posle 3 minuta se uhvatio za nogu koja me stvarno bolela i rekao to je to i ne bi pisali u meni ništa. Ja sam doneo odluku i znao sam kako će reakcija da bude.
Možda sam očekivao u tom trenutku da će savez koji je tad bio, da će da stanu iza mene, kao što sam bio sam kapiten, da stanu, da se ne sumnja ono što sam ja u moju povredu. Ja svojom povredom nema potreba trljam nos nekom povređenju. Nisam povređen, ja sam bio povređen. Tako da to je istina. Sad, to što su se javljali i pričali, ja ne želim možda da ko je to komentarisao je iz nekog svog interesa, ne zašto on misli da treba da komentariša o mene, nego da se svali krivica na mene, jer ne može, ne sad sam u pitanju ja. Pre 10 godina je bio drugi igrač koji je samo kriv zašto je promašio penal, ovaj je bio tamo, tako da se to ide s jedne vodenice na drugu. Tako da, kažem, očekivao sam i normalno da budu po meni najveća krivica. Nije to toliko otišlo u neki drugi smer, ali dobro, kažem, to je prošlo. Ako sam ja bio problem, eto, sve je okej, nisam više problem i to je rešeno. Tako da, mislim da nekako sad, kažem ti, neka druga energija, tako mi se čini. Da li će doći do te druge energije? Evo, mnogo se sada priča ovih dana, ko će biti novi predsjednik Saveza. Da li zaista ta ličnost koja je predsjednik Saveza toliko može da utiče? To mene zanima, recimo, spolja gledano, iskreno, ne znam, gledam u košarci i nekim drugim sportovima, te promene na čelu Saveza ne donose neku kataklizmu samom sportu. Ovde kod nas se čini da ne znam, da je veći potres kad se promeni predsjednik Saveza nego se promeni predsjednik države. Mada nije da viđemo promene na tim mestima. Ali, hipotetički kažem. kažem ti, to je kod nas možda tako. Eto, ja ne znam, igrao sam u Engleskoj dugo, u Italiji, sad eto, imao sam neke kontakte sa Italijanskim Savezom ovako, pa znam ko je predsjednik. U Engleskoj uopšte ne znam ko je predsjednik Saveza. Da li uopšte ima predsjednik Saveza, ja to ne znam. Verovatno ima. Pa ima sigurno. Da, mislim, ne znam ko je, ali kažem, mislim da je kod nas, mislim da može to lako da se namesi, jer ti je rad Fudbalskog saveza se meri rezultatom A fudbalske reprezentacije. Tako da mislim da postavljanjem Piksija na čelo koji ima harizmu, ima autoritet i ako donese rezultat, niko se neće ni pitati ko je predsjednik, ko je predsjednik. Čim ne valja, odmah se predsjednik. Ja sam imao dva predsjednika u Savezu, Toleta Karadžića i Kokezu i sa jednim drugim sam imao odličan odnos što se tiče igrač, trener, sve što sam išao da pričam bilo je u slučaju ekipe, ja sam taj kontakt imao sa njima. Sa ostalo sa strane ispratio sam kao što si ispratio ovo što je bilo. Ne znam šta da ti kažem što se toga tiče, ali mislim da... Evo, toga neću ništa da mi kažeš. To je, kažem da li ima neki uticaj. Mislim da, eto, sad ako dobili smo potpuno... Da li je sad važno koga će izabrati za predsjednika Saveza? U ovom momentu pa to me zanima, znaš. I od ovih imena o kojima se spekuliše, nešto je realno, nešto nije realno, naravno. I uvek, čini mi se, takva organizacija može da ima neko keca iz rukava koga mi ne očekujemo u ovom momentu da... Ja mislim da predsjednika bi došlo, samo treba da namesti stvari da bude sve... Da funkcioniše. Kažem ti, ako dovedeš ti, ne znam, vrhunskog trenera koji će ti ima rezultat, sve ostalo pada u vodu. Kao što je sad prethodni, da kažem, predsjednik i njegovi saradnici su pričali, napravili su terene, reflektore, to je sve super, ali nije ni falio rezultat reprezentacije i ovo sve pada u vodu. Tako da mislim da rezultat pokriva sve ostalo. Tako da se nadam da je to kogo dođe. Da će mlade nade i rad sa mladim kategorijama, koliko je to važno, da li bi tu možda Savez mogao da ima neki, šta ja znam, opšti plan za mlađe kategorije u celoj Srbiji? Pa jako je bitno, obzirom da mi sve igrače koji su igrali sinoć, to su svi igrače koji su, da kažem, mladi, ali koji su se... Odavno su preko, jel? Preko su i tamo su se izgradili kao igrači. I moja generacija i sve druge, uglavnom su svi preko izgradili. Mislim da je liga dosta slabija naša i nije to bilo koliko kad sam ja igrao pre 15 godina, nije bilo toliko i dobrih klubova i dobrih igrača. Sad je to sve nešto, onako Zvezda i Partizan imaju to nešto koje vuku manje više stranci. Mislim da smo tu negde malo, malo smo slabiji u tim nekim mlađim kategorijama u kojim moje mišljenje mora mnogo više da se radi. Ali problem, moje mišljenje, generalno je problem da je problem u struci. Da nemamo dosta dobrih stručnjaka, dosta dobrih trenera. To je moje neko mišljenje. Sad igrači imamo i talenta imamo, sad zavisi kako... Dobro, vidjet ćemo sad kako će se razvijeti. Istorija nas uči da jedan dobar period sa trenerom kao što je Pixi može da preokrene situaciju za narednih 10 godina. Ono, znaš, kad se osvoji medalja, klinci idu i hoće da igraju fudbal. Ne jure više reket i da igraju tenis. Tu bih hteo da krenemo razgovor o tebi, tvoj karijeri. Ono što meni bilo interesantno, znaš, ajde, ja sad mnogo pratim sport, pa znam stvari, ali ovako kad pričaš sa ljudima, ne znaju ljudi mnogo o tvom fudbalskom putu i ima tu dosta zanimljivih stvari. Počeš od toga da si ti jedan od tih retkih uspešnih naših fudbalera koji nije igrao u seniorskom timu Zvezde ili Partizana.
Nikada. I mislim tu pored tebe još Bane Ivanović i... Ajde, evo ti mi pomozi ako sam nekog propustio. Pričamo sad o baš vrhunskom nivou. Bane, ja. Sergij Milinković-Savić od ovih mlađih, da. Ali to je, mislim, vrlo retka situacija. Kako si se ti zapalio za fudbal uopšte i zavoleo ga? I da li je istina da je to zbog Zvezde i Barija i Mihajlovića i... Pa ko, ja sam, eto, to je 91. bilo, ja sam imao 6 godina i tad je kući se gledalo, ne, Zvezda i to. I ko klinac sam, još sam, ono, ad je Miha došao pa šutirao, nemam pojma, ja sam levonog i onda je to bilo tamo po dvorištu. I ad je tako smo svi počeli i onda sam gledao i tako smo počeli tu sa društvo, nemam pojma, ne mogu sad ni da se setim kako je to bilo, ali uglavnom, futbol se kod nas igra. Moj otac nikad nije igrao futbol, uvijek mi je igrao futbol, tako smo brat i ja smo tako počeli. Ja sam tu možda godinu ili dve dana sam igrao u lokalnom klubu, ja sam tu iz Vojke, od Stare Pazove, tu sam počeo, onda sam otišao u Zvezdu. I tad se sjećam da sam prvi put na parkingu video i Mihu. I tako on meni od uvijek ostao, nemam pojma, nija Miha. I tako je to krenulo. Ja kažem, da li mi je to, mislim da mi je čak i sreće u karijeri što nisam, ja sam igrao do Ti si bio u mlađoj kategoriji? U mlađoj kategoriji. Bio sam 4 godine, ja bio sam u Zvezdi. Onda nisam igrao standardno. Ja sam tražio da idem. Ja sam otišao i otišao sam u Obilić. Bio sam 7-8 meseci u Obiliću i tad je ono baš je vreme bilo kad je Arkan je držao Obilić i tad je ono šta je bilo s Arkanom. Sve, ja sam posle 7-8 meseci, rekli su mi, stavio su spajale sa generacije 8-4-8-5. Ja sećam, tad je trener bio jedan Zvonko. Kao proglasili me najboljeg igrača te generacije i za mjesec i po dana mi kažu da nisam išao za tu ekipu. Ja rešim da prestanem da igram fudbal. Dobro, čekaj, tu te onda zvao Čeda, neki ako se ne varam. Čeda Matić. Čeda Matić te zvao, dođeš u Čukarički. Da, to je od moje majke rođak neki dalje i odem u Čukarički. I meni kopačke, znači sam imao one kopačke sa 6 World Cup, ostavio ih tamo, one kao zmija postala, ovako savio se napred. I sećam se, tad sam u Čukaričkoj, tamo sam bio 5 godina i onda sam tamo već počeo da igram kao klinac. Mogu se pričati o toj levici i tvojoj i o svemu tome. Ja sam dobio neku informaciju da si ti s burazerom u stvari nešto vežba tu u kraju, pa kad pogodiš u jednu tačku koja zveči i komšila Tinanu Naninu, onda znaš da si pogodio. Jesi od uvek osjećao tu svoju levicu kao moćno oružje? Pa kao dete sam, kad smo igrali, mi smo, ja sam to, kažem ti, to selo Vojka nas je bilo, mi smo igrali tad, pošto je taj prvi tim igrao, ne znam, Vojvođansku ligu ili treću ligu tad, pošto su morali mlađe generacije da prate taj prvi tim, mi smo išli i igrali sa celom Vojvodinom. I onda, pošto je selo malo, ja sam bio 8-5, mi smo igrali protiv generacije 8-1. To je bilo u tim godinama, oni nas pobede 25-0. Mi kad damo jedan gol, to je haos bio. Sam ja uvek znao, pošto sam znao dobar šut, ja sam uvek šutirao visoko, zašto je golman bio nizak, pa mu dan gol i slobodnjaka. I tako sam, ne znam, buraze smo ja lupali u tu kapiju, sam drveo neku kapiju i... Ko je jači, ti ili burazere, ste utvrdili? Uf, znači to. Ne, zanima me da li ste utvrdili do današnjeg dana. Pa sad već, sad smo sada, kažem, stariji, sad nismo, ali tad smo ono bili, ja sam se kuđa, ja sam bio da... fazonu da će ostati nizak. Mene su ubeđivali, ma nećeš, vidi kolika su ti stopala kolena. Nije to tako strašno. Ne, nego sam ja ono, znaš, vidim, svi su bili oko mene, rastu, ja, znaš. Da. Ja te razumem potpuno, ja znam kako je to. Ja sam možda za jednu zimu sam narastao, ne znam sada, ide 10-11 cm. Ja sam već ono počeo, znaš, da se mangupiram i ja sam burazira, jači sam ja. Tako smo imali dnevnu sobu i on kao da imao ko je jači u duelu kad skočim u vazduh. I on se zaleti s jedne strane sobe, ja sa druge i mi pun gasi 2-3 puta i ja njega malo pomerim. I treći put sam ja skočio malo jače, ja njega udarim, ja mu slomim ključnu kost. I on kao zove Čaleta, slomio sam ja, mislim, ako radim na foru, neću, ja vidim stvarno ono mu iskočilo. I dan danas ima tu, pošto je on posle 2 dana je skinuo ono, pošto mu je drugi išao u vojsku. Nije mogo da ta ispratnicu, nije mogo da ode, nego je skinuo to i danas ima džom. O Bože, blagi, dobro. Da, ja i moj burazir smo trenili karate bojice, ali on je 6 godina mlađi i ja sam ga tuko i onda jednom trenutku on sad jači od mene, ali ja sam proglasio pobedu još pre 20 godina i ne revidiramo to. Ja sam isto vežbao, pa sam slomio ruku udarajući u njega, udario sam ga u lakat, pa sam slomio ovde. Dobro, lepo imati brata, ali tek od 35. pa nadalje. Da, dobro, kad se viđate jedno... Jamar, to je moj iskustvo, znaš. Od 35. pa nadalje, to ima nekog smisla, znaš. Iz Čukaričkog si otišao u Lazio, tako? U Ofku. U Ofku, bro. E, bravo, da, pa onda iz Ofke si, dok si bio u reprezentaciji, to sam isto negde našao, da za malo završiš u Vladivostoku karijeru. Ja sam iz Čuke, da, igrao sam tamo 5 godina i onda sam otišao u Ofku, januar je bio. To je bila dobra generacija Ofke. Bila super, nas bilo 6 iz Ofke u mladoj reprezentaciji. Wow. I
I to je sad bilo, prošle, ja sam godinu dana igrao i meni, ne znam, ja sam sedeo tam, to je da smo živjeli na Karaburmi i mene Terza je tad bio u OFK Beogradu i zove me kao ima ponuda za tebe. Kako, kao Rusiju. Ja rekao, tad je Rusija ono kao, rekao, no, šta ću ceo život, patim s tim futbolom, rekao, daj, idem bilo gde, što bi u zatvor. Da. I on kao, meni luče energija Vladivostok. Ja kad mi je rekao, ja sam čuo, ali ako nemam pojma. Ja ono na kartu, to je 9 sati avionom od Moskve bilo. Oh, jeez. 3 godine ugovor, ja kući Kevi, Keva, ja gde ćeš tamo, kao ovo, ono, ma rekao, idem, gotovo. Ja odem, ja se pozdravim se sa celom ekipom, Bog zna kako. U sredu ideš u Moskvu da potpišeš ugovor. Ja šta ću, ja se javio, nisam ni trenirao, Ratko Dostanić mislim da je bio u OFK-u. I odem, ja i sad vidim, ja niko mene ne zove šta se dešava, rekao će, ja idem sutra, sreda, nema ni... I mene zove Terza kao, ne ideš nigde, nije to ništa, nema pojma. Ja ono, gledam se, prođe, to je bio kraj marta, tamo je, sećam se, do 31. marta je trajao prelazni rok u Rusiji. I ja, to je bio, eto, april, ja, polovinom maja, u Olovom Sadu, s Mladim Stadionom, Terza me zove, imaš Laciju. Taj trenutak me zanima, ako uzmemo da ti je Miha bio idol i sve, i ono, kapiram da si sigurno bar jednom u životu sanjao da te zovu iz Lacija ili šta već. Kako se osjećao tada? Meni to tad nije bilo realno, znaš, ja sam, mi smo idem OFK Beograd, nisam ja ni u Zvezdi, ni Partizanu, nije meni nigde, ja nisam razmišljao. Ja sam, rekao sam Kevi kad sam bio mali da ću 100% igrati u Premier Ligi, ali to je, eto, kako je to bilo. I šta je bilo posle kad si je zvao iz Manchestera? Kad sam onda, ja sam ono, aj to ću ti pričati, ima ovaj vremena. Aj, posle reklame ćemo. Za Lazio me zanima, je li istina da te zvao Miha prvi da ti čestite? Ovako, ja sam bio u Novom Sadu, pripremali se evropsko prvenstvo, to je bilo pred evropsko prvenstvo. I mene, popodne su imali smo 2 treninga, Đukić bio selektor. I ja sam onako legao da odmornim s moj kum, Đorđe Rakić i ja, spavali smo u sobi. Ja vidim ono, mislim, to je bilo pre 15-16 godina, telefoni zvonili ko sad. Ja vidim propušten poziv, vidim ovaj Terza 3-4 puta. Ja rekao, šta je sad? Vidim, nisam ništa, razumeš, grešio, tu sam. I on kao, šta je bre, šta spavaš? Pa rekao, spavam, odmaram malo. I on kao, 5 godina Lazio, ali može ovo, ono. Kao, ne može, što ne može, kao, može top. I dogovorim se ja. I to je bilo pred evropsko prvenstvo. Ja sećam se isto, u Holandiji smo tamo igrali i dolazio tad Sergio Berti, s kojim sam sarađivao 15 godina posle, da potpišem ugovor. I ja potpišem, sećam se, bio sam u belim gaćama i u majici, prekrstio se, rekao, Bože, pomozi mi, ja potpišem. Mi odigramo super evropsko prvenstvo. I mene su posle zvali, imao sam i još neka 2-3 kluba koji su davali mnogo veće para OFK Beogradu. Ja nisam teo, rekao, samo idem u Laciju, nema. Da, dobro. I ja sam to završili sve. Ja sam dobio 4-5 dana odmora i sedim kući i zvoni mi telefon. Ja nisam tada ono deta, nisam ni znao koji je pozivni za Italiju. Ja vidim, zvoni mi telefon, a tad su bile one fore, naš, kao zovete novinar, ovite, naš, kao ono. Ja se javljam kao, dobar dan, dobar dan, a onako, Siniša Mihajlović ovde. Ja se mislim, jeste, Isus Hrist. Ja ono, kad je on počeo da priča, ja vidim onaj njegov onako glas. Ja odmah ustao i odem u drugu sobu, rekao, i on mi, šta god mi treba u Rimu, njemu da se javim, Bog zna kako. I preko njega sam i našao stan, preko neke njegove prijateljice Vere, koja je imala tamo agenciju, koja je danas ima žena, njen je sin i danas sam okej s njim, stomatolog je u Rimu. Eto tako, i onda s Mihom sam sad stvarno super. I kad nije bio bez posla, ja kad sam igrao u Romi, viđali smo se i stvarno je super im odnos. Da, on je jedinstven tip. Da. Njega ono... To je kad je u reprezentaciji, mi smo kao i sad vidim priča da smo imali neki konflikt. To nikakav konflikt nije bio, mi smo super, razumeš samo što je on trener. Ja sam se odnosio kao igrač i to je, mislim, mi smo super. Ja i dalje tvrdim iskreno ti kažem da je trebalo imati više sluha za njega kao trener reprezentacije. On je imao, ono, ako sećam dobro, to je bilo nekih 12 utakmica gde je prvih 6 bilo povuci potegnje, ali onda 6 pobjeda u nizu i krenuli su se, vide neki obrisi toga kako bi Srbija mogla da igra. Na kraju krajeva posao treneri uglavnom crpili iz tog bureta koje je on napravio igračima. Mitra je on gurnu reprezentaciju. Ja kažem, ja sam imao, stvarno je kod njega bilo ono super. On je na početku mislio da smo mi kao neka banda, on kad je upoznao nas, mi kad smo upoznao njega, to je stvarno bilo super. I nikad smo moći nismo osjećali kao ekipa, makar ja. To se vidjelo tada. Meni je žao što on još nije ostao, nego on je posle... Nije on je imao, nije znao da će Tole da ostane predsednik, on je nije hteo da sa nekim drugim bude i međutim Tole je ostao, on otišao u Italiju, uzeo Sampdoriju, posle i to... Mada i njemu je i on, ja kad pričam s njim i znam da je on i tada, on je hteo da se vrati. Ostalo je njemu malo knedlo u grlu, ali ja i mislim da vidjet ćemo sad o tom potom, ajde, nije bitno, važno da on živi zdravi i neko ide dobro. Pošto sam ja neko mišljenje, ja sam znao da Pixiju ne može da pobegne u ovo mesto. On je kad tad bilo pitanje, kad će... Tako je moralo se desiti.
jednog dana da se vrati. Možda, posle Pixija, kad se malo sredi savez i sve. Jer da bi Miha bio selektor, znaš, stvarno mora sve da funkcioniše kako treba. Inače, mora iskače kroz prozore. Napravićemo kratku pauzu za reklame, pa nastavljamo razgovor. Ostanite sa nama, zabavlja vas bend Ane Štajdehar, peva Ana Štajdehar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. I zapišem sebi, imam u telefonu, nećeš završiti karijeru u Romi, otići ćeš još korak dalje. Sedeo sam, ne znam šta sam gledao. Sad ja pričam, to je ovaj, ja sam sad u Interu. Ja sam u Romi imao još godinu dana ugovor i da produžim dok ja hoću da igram. I imao sam potpisano 3 godine kao direktor kluba. Možda se vratim u reprezentaciju kao igra. To sam sad hteo da ti pitam. Sa 40 godina kao igra. Ja sam, kad smo pobedili tu utakmicu protiv Kostarike, u avionu smo sad zleteli, smo ne znam odakle tamo i čujemo u avionu 1-1 Švajcarska Brazil. Ja rekao, to je kanal za nas. Možemo da izgubimo i da pobedimo, nemoj da izađemo poraženi. Izgubit ćemo, nemoj da budemo poraženi. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Ej! A kamate, kamate, kora! A kamate, kamate, kora! Ete, mete, kamate, smo došli do Lacija, počne tvoja ruska karijera. Zanima me, znaš, kod naših futbolera, taj trenutak kada odeš iz Srbije i sretneš se sa evropskim standardima, igračkim, za treniranje, mediji, sve to. Kako to izgleda iz tvog ugla, mislim? Da li je to kao da te pljusno neki ogroman talas, pa kako se snađeš ili... Mislim da taj talas tek dolazi kad odeš tamo, ne kad odeš prvim kako sletiš, nego... Malo kad prođeš, kad uđeš negde u živo da vidiš šta se dešava. Ja sam otišao u Lazio, oni su mene uzeli kao, recimo, igrača koji je talentovan, da me stavaju možda u drugu ekipu. Ja sam odmah otišao na pripreme sa njima i tu sam odmah prve godine sam odigrao stvarno dosta. Igrali smo i Ligu šampione. A kažem, ja sam otišao tamo, nije Lazio bio tada organizacija ko što je danas. Ja sam otišao tamo, ja sam 4 mjeseca živao u kampu. Nisam znao jezik. Sreća pa je bio Pandev koji je pričao da sad makedonski naš nije ista, ali sad on super priča naš. Pandev mi je ozbiljan fenomen, brate. On je igrao i sa tobom, i sa Dekijem Stankovićem, i sa Mihom igra dan danas. Da. Znači... ja sećam se ja u kampu, onom šta ću sedim i on, sećam se, ulazi u kola i on odmah, meni tu smo se stvarno, smo i dan danas smo super. On mi je dosta pomogao tad, ja sam došao, da kažem, tamo kao... Na kojoj si poziciji tada bio? Znam da si nešto u karijeri, delom si igrao i krilo. Kao klinac sam igrao više krilo, posle sam, kad sam ono već omladinac i tu sam igrao stalno, sam igrao levog beka. U Lazio sam igrao stalno levog beka. Kod ovog Baladinja, što je sad u Dženovi, kod njega sam igrao zadnjeg veznog, ali sam uglavnom igrao levog beka. I dobro, a poslije, koji su ti onako, ne znam, najznačajniji trenuci u Laziju? Šta je ono što ćeš pamtiti? A tamo mi je stvarno, ja sam igrao i Lazio i Roma. Lazio mi je bio nekad u tim nekim godinama bilo mi je stvarno super. Tek onda kad sam otišao, vidio sam koliko mi je bilo dobro. Mi smo tamo osvojili kup i super kup. Mi smo dobili Intera kad je osvojio sve. Mi smo dobili Intera u Pekingu. Da. Super kup 2-1 i stvarno mi je bilo super. Imali smo lepu generaciju. I to mi je tačno ono što sam ja, 3 godine mi je bilo tačno mero. Ja sam imao opciju i da ostanem posle sa ovim sad predstavljanjem. Nudili su mi da ostanem. Ja nisam teo, imao sam neke veće ambicije, jer sam tad ono... Skoro sam se bio dogovorio sve sa Real Madridom, međutim to nije otišlo kako je trebao. Kako si završio u Manchester City? Manchester City tih godina nije bio ono što je danas, mislim. Tad je Mancini otišao, ja sam otišao u julu, on otišao u januaru.
I on, sećam se mene, tu smo bili u Kovilovu, baš na pripremu svetskog prvenstva, i on me zove na telefon, ja sam imao Real i dogovorio se sve, Mourinho je tad iz Intera išao u Real. I on me zvao, ja sam rekao, mister, super sve, ja bih rekao da idem vamo. I to je bilo, sve se dogovorio se ja s njima, međutim, ne znam šta je bilo. Uglavnom, ja sam, ono, zvali su me Manchester City i ono ovo, ja sam rekao, oću, onda su mi se objasnili sve kakav je projekat, ja sam rekao, meni je tad bilo, ono, super, i ja sam tad, ono, u julu sam otišao tamo i stvarno sam bio... Uzeo si dve titule, tako sa njima, i jedan kup. Uzeo sam dva ili tri ova Liga kupa, jedan FA kup, jedan Super kup i dve Premier Lige. To je neviđen rezultat. Znaš što, kad mi smo sad, Manchester City je sad top. Mi kad smo, da, ali to je bilo tako, da su bili početci. FA Cup osvojili posle, ne znam, 50... Ko ti je bio prvi trener tamo? Bio? Mancini. Mancini, Mancini, dakle. Pellegrini i Guardiola sam ja imao u City-u. Dobro, to su tri baš ozbiljna trenera, ono, ali... Zanima me prvo, šta si prvo uradio? Jesi zvao Kevu da joj kažeš... Ja sećam, ja sam pregovarao, bio sam tu da kući kod mene u Voji, kad su me zvali da pregovaram ovo, ono, oko ugovora i... Jel, ja sećam se, ja šetam kroz dvorište sam, meni je brat stariji od mene 3 godine, nije bio u fudbalu tad nešto, Čale van fudbala. Ja sam pregovarao s tim Italijanom i sa Citijem, ja direkt. Ne. I onda i ona gleda, kaže, šta ti, s kim se ti dogovaraš, šta pregovaraš? Rekao, čuti, Kevo, biće sve u redu. Jesi rekao, sam ti rekao da ću... Rekao, ja sam posekao, ja sam ti rekao. Da li te to pogodilo? Ja sad onako znam i lično, mislim, imaš kao kad kreneš, reče, se baviš, pa misliš, ako uspem ovo, to mi je vau, ako uspem ovo, to mi je vau. I onda kada dođu ti trenuci i ako dođu kad si već iskusan, ti uvijek hoćeš to neko dečačko uzbuđenje, ako je to bio tvoj san. Znaš, ako ja sam uvijek nešto, nisam sebi neke ciljeve namještao. Ja sam uvijek išao negde tamo gde mislim da treba idem, da sam zaslužio. Ja sam, ono, kažem, uglavnom, sad znaš i to i života, mislim da treba da se poklope neke stvari, treba da imaš sreće, ali mislim da sam... Moraš ti da ideš prema sreći da... Tako je, mislim da ja sam, ono, koliko sam ja posvećen fudbalu i kako saradim, to mogu bez neke lažne skromosti da govorim, da sam došao tamo gde sam zaslužio. Da ti kažem da sam pre 2 godine sam u telefonu, ja volim da čitam. I upisujem neke sebi u telefonu neke stvari. Sedim kući, baš je bio koronavirus kad je počelo, ja sam se u Rimu sedeo. I sedim i tako nešto. Veruj mi da sam 2 treninga sam preskočio, koliko je bio 2 meseca. 2 dana nisam trenirao. Svaki dan sam trenirao po 3-4 sata. I zapišem sebi, imam u telefonu, nećeš završiti karijeru u Romi, otići ćeš još korak dalje. Sedeo sam, ne znam šta sam gledao. I ja kažem Burazeru, kad sam potpisao za Inter, ja mu kažem, pogledao, kažem, ti stvarno nisi normalan. Dobro, to je bilo veliki transfer bio. Meni je tad, ja sam sad u Interu. Ja sam u Romi imao još godinu dana ugovor i da produžim dok ja hoću da igram. I imao sam potpisano 3 godine kao direktor kluba. Da. Potpisano kad ja završim da mi to sledi. Da, odmah te čega posle. Ja sam sve to rekao, okej, idem vamo, jer sam... Dobro, ja te razumijem potpuno. To mi je bila neka želja. Da idem tamo i... Da se vratimo kratko samo na Manchester City, jer hoću konačno pustiti neke tvoje malo golove, znaš, i to da ne bude sad kao... Da ne bude da sam novinar. E, ako ima neki klinci koji te ne znaju, znaš, da vide da si stvarno... To je ovaj materijal, radi za tempo. Pa da imamo tvoje golove malo. A ovo mi je prvi gol City. But they out Kolarov and he picked out the bottom corner for his first goal in English football. Here's Kolarov, widens the angle, one, they're back in it, City! Alexander Kolarov! Comes Kolarov. And it's a brilliant free kick, and Manchester City with 10 men. Pizarro, cool head, Kolarov with the drive! It's lost out here to Dzeko, now Tevez breaks away again. Tevez, oh, here's Kolarov! A second goal for City. This Kolarov, it's brilliant! Absolutely marvellous. Dzeko on the other side. Kolarov might need any of them. He doesn't. Allowed Alexander Kolarov's 35-yard daisy cutter through his legs, with his side only 3 minutes away from a replay. Kolarov on the overlap, and Kolarov to finish it off. Sterling stepping inside. Bonny, De Bruyne. Time and space now for Kolarov. Seconds left. Kolarov! Oh, what a goal! Wonderful finish from Alexander Kolarov. Kolarov with it. That's a lovely, lovely goal for Manchester City. Što bi rekao Novak na onoj konferenciji, not so bad. Kaži mi,
osim ovih tvojih fudbalskih veština, ono što kažu o tebi tvoje rotacije je da si, ako mogu da upotrebim taj izraz, dosta kvalitetan za jebant u prijatnom druženju i tako. Neki kažu čak i ministar za zabavu i šta ja znam. Koliko je to važno za čoveka koji se bavi onako nečim bitnim, jer fudbal je najvažnija sporedna stvar na svetu, definitivno to je. No, ja sam, negde mi je to, volim da radim i volim kad se rade je ozbiljno i tu sam prvi da se iznerviram i kako sam sad stariji i da podviknem, ali volim kad je van treninga, volim da se zezam. Kažem ti, uvek sam, gde god sam igrao, volim smo stvarno super ekipu, uvek sam negde imao tako dva, tri neka, da kažem, da ponovim za... koja su bila samo... Ja imam ovdje jedan video koji isto malo svedoči o tome, pa mislim većina ljudi to možda i zna, ali kapiram da je ovo neko slavljanje titule, ako se ne varam, sam ovaj gradonačelnik Manchestera. I like him tapping the mayor on the shoulder. Because it's a real schoolboy prank, it's what we, you know. It's what we all used to get up to. Because he's not just funny that he's tapped his shoulder, it's funny that the club captain stood behind the mayor and he's looking at him and he's like, no, it's not me. You do see Vincent Crack, you know, bursts out laughing, then realises camera's on him. Probably shouldn't be laughing at this. Collar off, was laughing his head off while he's doing it. Vinny wasn't overly impressed, and it's just such good things to see. I love seeing things like that. It's brilliant. No, kako treba si lud, brate? Da. Ma šta, evo, sad mora da znaš celu stranu. Mi smo to osvojili FA Cup posle, ne znam, 50 godina. I sad je, mi smo otišli na tu ceremoniju. Posle toga je išla ona parada autobusom kroz grad. I sad ima, on je pričao taj. Pa je onda pričao predsjednik kluba. To je 45 minuta, oni pričaju i šta pričaju više. I mi smo više dosta. To je mene kamera uhvatila posle 3 minuta. Ja sam njega 3 minuta čačkao sa strane. A Kompani, da ga znaš, on je tako kao, znaš, ono, ozbiljan i... Mi smo gospodin čovjek. Da, ono, znaš, ne voli te fore, mi smo ga pocepali. A posle on došao u klub i ošte prihvatio fore. Nije da sam kao, ej, gde si to naš, kao nepoštovanje. On čovjek posle dolazi u klub, ma kao, super. Dobro, da, vidim da je to proglašeno za nešto kao top 10 fazona u istoriji kluba, malo te ne. Tamo je bila dobra ekipa. Imam još jedan video, ovaj worldwide poznat. Ti, gospodin Sanjiš. Maybe better that we scored in last minutes and most painful for them. It's even sweeter, isn't it? Wait a second. I heard d***y laksa. The other one said... On je opasan tip. Savke je opasan za... Čuo sam za njega da je bilo duhoviti, ali i dobar futbaler, odlično. Pa ja kažem njima, svi mi dođete po 10% na kraju karijere. Savke, Džeko, Joveta, Matija Nastavić, ako sve sam vas napravio ljudima i posle vas u svijet. Posle rekao samo čika kokiju da sam... Jovetić igra kao da se podmladio, ne znam da se isprtio ove utakmice crnogorske. Pričali smo skoro, sad mu ističem ugovor. Rekao, zemlja će ti tačno kad ti ističe ugovor. Da, on ga pojača. Pravi se Crnogorac, malo pojačaš, opet 3 godine i posle idemo, čao, zdravo. Od svih igrača sa kojima si igrao ili protiv kojih si igrao, kapiram da bi mogao napraviš jedan ozbiljan almanah svetskog futbola. Koga bi ti izdvojio? Verujem, to sam nešto, negde sam tako razmišljao, da li sam rekao mator za futbalera ili tako. Stvarno sam igrao sa vrhunskim futbalerima. Znači, ja sam igrao sa Lampardom, sa Vierom, sa Tevezom, sa De Rossijem, samo u City... Aguerom. Ne znam, meni je Džeko vrhunski špic. Jeste. Pa ne znam, Kompani, lupam s Vidom, Dekijem, baš sam preterano dobrih igrača sam igrao. I igrao si protiv najboljih igrača svog vremena. Jedno vreme sam u City, on se kačeo svake godine, smo igrali u grupi s Barcelonom Ligi šampiona. Kao da smo tamo išli, kao da igramo protiv Lestera. Kao tu nam je, idemo. Kako je to osjećaj kad igraš protiv njih? Pa meni je, znaš, ja ne znam, ja sam i dan danas, ja volim stvarno futbal, ja pratim i sve lige, bukvalno. Moje mišljenje, ono što sam ja video, da ne postoji niti će se roditi jedan igrač kao što je Messi. To je moje mišljenje. Ja njega ide, ja gledam Barcelonu samo zbog njega. Pa mislim da većina ljudi gleda Barcelonu samo zbog njega. Evo Demonja pre svih, on je ozbiljan fan. Meni je on, kažem, ali ono... Mada Demonja voli muškarce s kratkim nogama, to je sad neka druga priča, znaš. To bi ja mogao danima da pričam o tome, ali... Ajde sad, ali i za mene, ja mislim da je stvarno jedan van serijski igrač. Kažem, mi smo ono, on je meni, ali Barca u to vreme, ne znam, tad je i bio i Luis Enrique, ne znam ko, oni su stvarno bili jedno vreme haos.
Da. Kad se vratio u Italiju, da li je to u odnosu na Premier Ligu neki manji broj obrtaja, aj tako da kažem? Meni, ja lično smatram Premier Ligu bukvalno vrhuncem svjetskog futbola i tamo možda gledaš i posljednje dve ekipe kad igraju, ti gledaš dobar futbol i borbu. Nekako, italijanska liga sigurno nije na tom nivou. Ne znam za tebe sad kao vrhunskog profesionalca kad posle 5 godina igranja Premier Lige dođeš u Calcio, da li na neki način to znači malo odmora ili... Znaš šta, mnogo je dinamičnija engleska liga. Oni na 5-0, oni idu i dalje pun gas, nema da stanu. To je 100% se da svakoj utakmici i to je neka njihova čar. Negde su oni manje ekipe, možda ne toliko taktički obučene. Pričam ono kad sam ja igrao u ono vreme. U Italiji je na oko možda lakša, ali isto jako, jako zahtevna i teška liga. Svi su taktički potkovani, što kažu oni, niko od njih neće da pobedi, on neće izgube. Da. Tako da svi stoje nazad, jako je teška za igranje. Jeste to, nije pun gas kao, mislim, jako je teško fizički, ali nije to na taj da te podsepa, da ne možda da stojiš sutra kao u Engleskoj, ali je jako zahtevna i italijanska liga. Koliko si, pričali smo malo pre, došli si u Romu, pre toga si bio u Laciju, to je Zvezda Partizan situacija. Ja sam sećam se tad, bio sam u Cityju i onda tad je Guardiola došao, ja sam igrao kod njega skoro stalno i imao sam još godinu dana ugovora i kad sam bio na kraju, on je rekao meni da računa na mene, da me vidi na štoperu i na beku, više na štoperu, da će dovesti dva, tri nova beka. Ja sam rekao, okej, ja sam odlučio da ostanem. Vjerojatno sam kao da produžim još godinu dana ugovor pa da se vidi. Ja sam onda imao neke ponude iz Italije, to je bio maj, jun, ja sam rekao neću da idem. Međutim, mene ne znam da li je to bilo juli, sećam se, vratili se s priprema, to jest trebali smo jedna priprema u Ameriku sa Cityjem i mene zove Sergio, menadžer, da ima jedan klub za mene koji je jako zainteresovan. Ja rekao, samo mi je reći da nije Roma. Kažem Roma. Ja rekao, ajde, zvaći se sutra da ti kažem. I ovo ono i ja prelomim u dan. Šta je prelomilo? Rim kao grad ili... Nije, kažem ti, to je kao nešto naš. Nisam ja sad da ti kažem zašto sam ja teo. Nisam jednom trenutka imao problem ono kao Lazio. Jeste sad, kad bi mogao da biram, ajde, sad igrao sam u Lazio, ali nisam ja, otišao sam, bio sam dugo van, tako da nisam Rimljanin, i mogu da iznesem to tamo što to nosi. Nije to meni bio problem. Tako sam u tom trenutku, negde sam sebi rekao, imaš 31 godinu, sam imao, rekao, odem tamo, ja sam 3 godine tad potpisao, rekao, okej, mogu da produžim sebi karijeru, ja ga okrenem, rekao, sutra to je to, okej. On kao, nemaš problem s Lazio, ja rekao, to ću ja da izguram. I ja sam onaj, da kažem, odigrao. Kako se to izgurava? Zato što ja sam imao prilike, sticam okolnosti, dok je moglo da se putuje, Rim je meni redovna destinacija svake godine i dosta dobro sam upoznat sa koliko je grad podeljen na Lacijale i na ove koji navijaju za Romu i kad uđem u neki restoran, ako nema sto, ja kažem sam drugo Dekija Stankovića i odmah ima sto ili nema, ako su navijači. Kako si to uspio da ishendluješ? To nije lako tamo, mislim. Pa ja kad već počela se piše da idem tamo, znaš, bilo je po gradu natpisa da sam ovo, da sam ono, ali na stadionu i u gradu mene niko lično nije napao. Bilo je par puta gde sam ja napravio ne incident, nego sam par puta ja nešto odgovorio, pa su mi par puta oni vređali na stadionu, ali nikada, mislim da mi nikada do kraja nisu oprostili to da su ovi, ali ja sam stvarno imao profesionalan odnos prema njima. Mislim da me dosta i navijača i Rome i danas volio zbog mog profesionalizma, što ja sam i kad sam dao gol Lazio derbiju, ja sam bez problema slavio taj gol, nije da sam kao da ne slavim, jer to je za mene ajde, okej, da Messi ode iz Barcelone, pa da ne slavi, a igrač koji bude 3-4 godine i ode u drugi klub i kao ne slavi, pa ne radi se tu o nepoštovanju. Pa da ga toliko poštoješ, pa ostani pa igraj tu celu karijeru. Da, to je moje neko mišljenje. Ili poštuje ovaj klub za koji sada igraš, pa si dao gol. Treniraš tu, daš gol i neće slaviš. To je moje neko viđenje, sad ne mora niko složiti sa tim. No, meni inače nervira to kad neće slave. Pa ne znam, kao što ne bi slavio, radiš cijele nedelje, igraš za svojih drugara, nemam pojma, trenera, kluba i sad ti daš gol i neće slaviš. Strašno dobre partije u Romi. Da li bi ti tako ocenio taj period proveden tamo? Mislim da si baš dobro igrao. Igrali smo, da, mislim da smo svi igrali dobro. Ja sam igrao dobro, kažem, u tim nekih godinama to mi je nekdo dogovarao. Igrali smo baš super, smo i ekipu imali te prve godine. Stigli smo u polufinal Lige šampiona. Barsu smo okrenuli 4-1-3-0. Strašna utakmica to bila. A znaš kad smo osjećali, mi smo u Barsi izgubili 4-1. A smo mi osjećali da završili utakmicu, kažem, evo te mi stvarno 4-1 izgubimo utakmicu, je li moguće? Osjećalo se na terenu i mi smo te cele nedelje tako se pripremili, on stavio tri nazad, odigramo 1-1. I mi smo tačno osjećali na treningu, rekao, ma to je to, dobit ćemo. I samo damo go na vreme. Da. I tako je bilo. I tako je bilo, 3-0. Dobro, ja mislim da imam i neke golove iz perioda dok si bio u Romi, pa da pogledamo i to. Posa di Kolarov, pa Kolarov, na pane i rete! Kažem sad, jer se to relativno skoro desilo, ispričao si da je to bilo na neki način ostvarenje nekog tvog
osjećaja da nisi rekao poslednju reč. I kako vidiš sad svoje vreme u Interu? Kolika je to promena za tebe bila? Trener, igrači, ekipa? Šta je drugačije u odnosu? Ja kažem, italijanski futbal i da kažem, generalno Italiju dosta dobro poznajem, tako da mi nije bilo velika razlika, promena, ajde, grad. Uglavnom znam sve, kažem, Conte je jedan od najboljih trenera koji su trenutno, da kažem, u krugu, tako da mi je to negde bio. I to je interes, verujem ja, kroz karijeru, to je klub sa kojim sam pregovarao minimum 10 puta. Svarno? Pa minimum. Svaki prazni rok, Inter i na kraju nikad ništa. I ovaj... Pa li to bio razlog da... I negde sam rekao, znaš, uvek nešto mi je bio kao... Hteo sam i da provedem, da vidim neki deo svog života, da provedem gore na severu Italije. Pošto sam dole živeo, da kažem, 6 godina na jugu, oni su koji mi. Da. Tamo što je Rim drugačije, ali su koji mi. Kažem, hteo sam negde da vidim tamo gore kako se živi, generalno i fudbala, i kad je bilo to, ja sam ovaj prihvatio. Pa kako ti u Milanu? Pa super mi, da kažem, ajde, ja sam sad zakačio ovaj virus, da je bukvalno sve zatvoreno, ali kažem, sviđa mi se, u Interu mi je super, ističe mi sad ugovor, imam opciju za još jednu godinu, tako da ću videti sad da li ću da... Od koga to sad, recimo, najviše zavisi? Da li od tebe ili od Contea ili... Pa, da kažem, i od jednog i drugog. Sad, normalno, ako oni kažu, ako su isključivi, da nećemo da produžimo s tobom ugovor, opet ja sam slobodan i naću drugo, ali mislim da ću ostati još godinu dana. I onda posle toga? Pa ne znam, vidjet ću kakav budem fizički. Sve bi, ne bih sad ono da igram fudbal dokle god budem mogao da hodam. Pitam te zato što si ti neko ko, jedan od igrača koji u najboljoj fizičkoj kondiciji treninge shvataš ozbiljno celu svoju karijeru. Šta god da radiš, kako god da radiš, na treningu se uvek daješ 100%. Bilo da je individualno, ovo smo sad pričali, da dok je bila korona, da si ti peti dan ustao da malo nešto istreniraš kao i tako dalje. Pretpostavljam da ćeš dugo biti u formi, ali kapiram i da želiš da odeš kao šampion, ako me razumeš, da prekeš. Tako bi, kažem, celu karijeru sam igrao na nekom nivou. Sad ne kažem da bežim od toga da se spustim u neki manji klub, ako mi se igra još fudbal. Ali kažem, voleo bih... Da, ali neka švedska treća liga. Pa, kažem ti, negde bih voleo da završim negde na nekom dobrom nivou, na način koji ja hoću. Shvatam da nisam više igrač od 28 godina. U Interu, kažem, sad kako se namesti, odigramo jednu samu utakmicu, trener ima svoje neke rotacije, ali kažem, meni trenutno odgovara negde da igram 25. 30 utakmica da odigram godišnje, mislim da je to za moje godine super i ne bih sad igrao dokle god mene oteraju. Da. Tako da vidim. Kapiram da onda bilo koji domaći klub ispada iz konkurencije, pa ne čim se želiš visok nivo. Kažem, ja sam zvezdaš i kažem, par puta sam, nisam nikad stvarno ulazio u pregovore sa Zvezdom, izlazilo je to par puta. Nije meni problem da ja dođem u Zvezdu, ali mislim da igrati protiv nekih drugih klubova, ne treba mi to u karijeri. Pa, više bih volio da dođem na Marakanu da pogledam utakmicu nego... Pa to ja verujem, znaš šta, ja verujem da sad neko kad obiđe takav džir kao ti, i lupam sad, i da reši da se vrati u Zvezdu, dođe dan kad ne znam, treba da igra protiv Surdulice u gostima, i da... Mislim, ništa sad ne mislim loše, znaš, ali ne znam ono, kapiraš me, ideš, sećam se recimo onog terena u Ivanjici, kad gledaš izvešte iz naše lige, bila neka zgrada bez fasade iza gola, stalno gledaš one gitar blokove, kao kad je šansa, tako kapiram da to nije lako ljudima, mislim. Toga je, pokažem, nisam ja se rodio u Parizu, pa je meni to nešto strano, ali kažem ti, kad sam bio negde, u profesionalnom smislu, ono. Kad sam na tom nekom nivou, kažem, Zvezda ko Zvezda, više bih volao sutra dođe da pogledam utakmicu i da se okrenu odem kući. Nije mi to neki, mislim da se 99% neću vraćati nigde. Završu karijeru i ostavim. Možda se vratim u reprezentaciju kao Ibra. To sam sad hteo da te pitam. Sa 40 godina, kao Ibra. Dobro, Ibra se vratio i namestio gole. Ja sam hteo za reprezentaciju da te pitam i da tu negde zaokružimo razgovor, jer smo ga tako nekako i počeli. Prvo hoću da te pitam o dva svetska prvenstva na kojima si učestvovao. Na ovom Rusiji si bio i kapitan, je li tako? I na kraju krajeva jedino što će ostati upamćeno sa tog svetskog prvenstva je ona tvoja golčina protiv Kostarike. Da vas je sputalo u Južnoafričkoj republici. A šta misliš da je bio problem u Rusiji? Mislim da... U Rusiji, ja sam, kažem, kad smo pobedili tu utakmicu protiv Kostarike, u avionu smo sad zleteli, smo ne znam odakle tamo i čujemo u avionu 1-1 Švajcarska-Brazilija. Rekao, to je kanal za nas. No. Kada su Brazilci dobili Švajcarce, oni bi morali drugačije da igraju, mi smo morali da dobijemo, da bi... Ali mi smo, nešto je meni, mi smo dobro igrali. Ne mogu ja kažem, su mi loše igrali protiv Švajcarske, nemam pojma. Za mene lično sad, teško mi da komentarišem, zato što... Da me neko ne bi pogrešno shvatio, znaš, jer sad kroz moju karijeru ja sam imao razne neke to i sad lupam to ja i Duško Tošić. Šta god bih ja rekao, bojim se da ne bude drugačije shvaćeno, ali brate, pokidaj ga na pola, dobi crveni i izađi napolje. Mislim, nemam pojma, meni to tako deluje kao lajku u 90. minutu, 91. Ne znam. Da, sve kako sam. A ne bih volio da me neko pogrešno shvati da ja sad dečka nešto. Da, tamo vam poslao, kažem, mislim da
i ta sama utakmica, mislim da su oni sve vreme kontrolisali, ja sam tako emocija, oni su sve vreme kontrolisali, imali su posed, mi smo imali neke, Mitar je dao go, dali smo, imali smo još dve neke šanse. Bio je realno penal. Penal je bio oko kuća i dan danas, verujem mi, kad vidim tog sudiju, ne mogu da ga, i uvek je oko njega, ne neko, uvek ovo nešto sa varom. Danas kad se, vidi, kad se prenose utakmice kojima on sudi, svaki komentator, bilo koje televizije u Srbiji, napomene tu utakmicu. Nećemo mu zaboraviti nikada dok je živ, znaš što je. Namesta se. Mislim da smo još 10 utakmica igrali sa njima da bi oni dobili 9. Tako mi se nekako činilo. Da. Tako mi se nekako činilo. Vidiš, mi to nismo kao gledalci. Tako se meni činilo na terenu i tako smo posle utakmice nešto smo pričali. Oni su nekako imali kontrolu, organizovali smo delu i mi smo delovali na želju i na volju. Tako smo mi igrali. Mislim, na tom nivou mora da postoji želja i volja, ali mole postoji ovdje. Tu se vraćamo na to što si ti zapravo i definisao kao najveći problem. Kažem, to je moje mišljenje. Mislim da smo mi otišli na Južna Afrika, igrali smo super kvalifikacije. Mislim da smo morali drugačije, imamo možda neke druge ideje na svjetskom prvenstvu, jer smo možda ljudi su, ne možda, sigurno su gledali kako mi igramo Lana i Krase po stranama. Oni su to nama zatvorili, mi smo tu onda imali malo neki problem. I mislim, najbolji utakmicu koju su odigrali, to je pred Australije. Jeste, gdje smo izgubili, da. Potpuno nevjerovatno. Tako da kažem, taj nam neki korak. Tu ja Panti ne opraštamo na 3 ofsajda ni dan danas. To je realno moglo bez toga, daš. A 2-1 to zove, on je dao gol na toj utakmici. Pa da, ali imao nekad 3 ofsajda gdje smo mogli da okrijemo relativno čiste situacije gdje je bio ono... Gdje je zvao loptu napred da stoji u ofsajdu u minutu. Jeste, to. Ali nema veze, to smo mi u kafani raspravili, tako da... realno zabole. I na kraju te ubedio da on nije bio u ofsajdu. Ne, nije mi ubedio, nema šanse da mi ubedio, ali je dao sve od sebe. Ali mislim da realno Pantu boluje ovo što imam da kažem. Po tom pitanju najvažnije smo ostali u dobrim odnosima. Pa je, jedan je Pantela, znaš, to ipak, to mora se ispoštuje. Kaži mi, sebe u reprezentaciji, rekao si već da vidiš da nisi zatvorio vrata, ako je zdravlje dobro. Sad kad si ogledao ove dve utakmice, kako se budu stvari razvijale, kako ti deluje ta naša odbrana generalno i to igranje pozadi i ima li mjesta za tebe po tvom nekom ličnom mišljenju? Sad ništa ja ne namećem ovdje, da se razumemo, ja sam u životu imao dva postera, jedan Bruce Lee i jedan Pixijev. Za mene Pixi bog, tako da... Ja sam Pixi, ja imam. Ona iz Tempa, iz dva dela. Velika, ona iz dva dela. Da, u dva broja što je znači. Tako da niko ne pomisli da nešto sad daleko bilo. Jedan je Pixi. Zanima me tvoj neki lični onako utisak. Kad pogledaš da li si u Fazorinom, pa mogu bi ja ovdje nešto da odigram, da pomognem da... Ja sad gledam, kažem, to sve mladi momci koji su, ajde kažem, odmah koji su igrali, mislim da im treba dati šansu. Ja nisam nisam kim pričao iz Saveza od kako sam ono otišao, tako da... Imam neko svoje mišljenje, kažem, imam i dosta godina, tako da kažem, ne znam, kad bi pričao s selektorom, video bi ja negde najbolje šta je za obojicu, tako da kažem, trenutno mislim da im super ide. Dobro, djeluješ mi kao neki, ono, kao reprezent one ideje da kad te zove država, tu si. Nekad ja kad god sam, to je nešto, kad se vratim priču, mene je to najviše ono, ne zabolo, nisam ja klinac da mene zaboli šta će napišu u novinama. A dobro, da, naviko si vjerovatno. Naviko sam, razumeš, da priča i... Ti što pričaju, na primjer, oni ne mogu da uđu gdje sam ja igrao fudbal. Ne pustim. Naravno, da. Ni kartu ne mogu da napravim. Tako je. Tako da, naš, ne obazivam se. Negde me nije zabolno, kažem, to mi je negde zasmetalo što se dovodi u pitanje da li sam ja bio porođen ili nisam bio porođen. Ja sam 15 godina tamo igrao 94 puta za reprezentaciju. I povređen i ovakav i onakav. Ali kažem, ajde, dobro, to je sve prošlo. Ako sam, nek bude po meni i treba, ja sam bio, da kažem, kapitan. Tako da, kažem, vidjet ću Pixijem, kažem, ima super odnos. Vidjet ćemo se, nije kao problem, tako da ćemo negde svoju ideju imam ja, on igra ima svoju vratnu ideju koju je i pokazao zadnjim spiskom, tako da kažem, nisam ja, niti mogu da zamerim bilo kome šta i kažem, ima svoj čovjek ideju. Ja ovdje nikad u ovoj emisiji ne postavljam pitanja iz prijatnog života, pa će tako da bude i večeras. Od prvog dana svoje karijere nekako smatram da sa ljudima koji su uspešni u onome čime se bave, može dovoljno da se razgovara o tome, nema potrebe da se čeprka. Tebi će postavim jedno, a to je da mi kažeš što između tebe i konja. Ajde, si mislio da je... Nije, brat, sada. Ne, šalim se. Teo sam te pitan za konje, to sam čuo da ti je ozbiljan hobi. Vidim, ne znam i da Nikola Jokić ima neke konje i tako dalje. Kako si razvio tu ljubav i tu pasiju i da li te to smiruje, zbog čega to... Kako došlo? Ja sam kao i klinac smo imali u kući, imali smo konje i kažem godinama, eto sad sam je napravio, pre par godina sam napravio tu neku štalu kod mene i sad za sad imam četiri konja. Nije sada sto neki trkačko, to je više ono za, kažem, za familiju, nešto koji mi jašemo svi, to je nešto da kažem,
jako volim tu životinju, sad nije meni više tu, kažem, i Ćali i Borazir koji su stalno tu, oni oko toga, ja sam eto sad tu, pa odem su kad god mogu, odem tamo i kažem, to negde mi je opuštanje i uživanje. Nije sad da sam po ceo dan u štali, ali kažem, to mi je negde, i kad ih vidim samo da trče tamo po onom, da, prijeti, spustu, prijam i pustu, napravio sam tu, kažem, imam tu štalu i kažem, to mi je neki, da kažem, manji hobi. Kad se okreneš ako iza sebe, to pitam svakoga koje je došao na neke visine ozbiljne, a ti jesi, da li postoje neki trenutak koga kad se setiš ili kad se okreneš pa ga pogledaš, kažeš, uje, realno da sam ja ovo uspeo. Da li postoje išto u tvojoj karijeri što je možda prevazišlo tvoja klinačka očekivanja i snove? Pa nije, ja kažem, mislim da sam ono sve što sam uradio karijer, da sam to zaslužio i da sam imao sreće u nekim stvarima, mislim da sam to zaslužio i da sam ponosan sve što sam uradio. Negde sam sebi nekad mogu da zamerim, jer sam stvarno ekstrem u tim stvarima, što nisam sebe više dao. Ne znam da li je to... Dao sam maksimum, to uvijek znam da sam dao maksimum i uvijek sam bio čist prema sebi kad stano progledalo, majstore, to je maksimum, to je tvoje stigo dopis. Da. A kažem, negde sam, žao mi je što nisam još više negdje sebe dao. Misliš da si mogao da napraviš da maksimum bude iznad ovoga gdje je bio? Da, negde, ne, da li sam mogao da igram, ne znam gdje. Igrao sam stvarno u super klubu. Znam što si pričao o tvojim davanjima. Stvarno sam uvijek gledao sam da li sam mogao negdje zapisati sebe, da li sam mogao više. I onda glođem nekad sebi kažem, to je to, nisi mogao više. Uvijek si bio pošten prema poslu i tu si zbog toga. Mislim da sam tu uvijek bio iskren prema sebi. Iskreno ti kažem, iz mog ugla gledano, kada pobrojimo klubove u kojima si igrao i šta si posvajao i dva svjetska kupa, ne znam, mislim, možeš slobodno da se opustiš, brate. Ne, kažem, ono... Meni delo je prilično... Ponosan sam ja na svoju karijeru i kažem, eto, ima nas, da kažem, možeš na prste 5-6 fudbalera koji smo napravili, da kažem, vrhunsku karijeru. Ja želim svakom ko počne da igra fudbal u Srbiji, da dođe tamo gde sam ja i gde su još par momaka koji su iz Srbije počeli da igraju fudbal. Mislim da to, pričamo o sebi, možda je glupo, da to treba da se ceni, ali ano. Uvek sam nailazio na veće poštovanje u stranim zemljama nego u svojoj, što mi je to negde i normalnije. A to je neko srpsko obeležje, iskreno. Da, tako da kažem i navikao sam i s tim da se nosim, ali sam jako ponosan ono što sam uradio, jer znamo dakle sam krenuo i kako mi je sve išlo u životu. I najbitnije mi je fudbal dođe i prođe. Ja sam to uvijek govorio i gdje god sam igrao, uvijek sam bio ili kapitan ili sam bio zamjenik kapitena. I uvijek sam, da kažem, imao to neke liderske sposobnosti. Nešto sam ja sad sebe uzdižem sebe nešto, ne kažem, tako mi se negdje nametalo, jer sam osjećao tu slobodu sa igračima, da mogu da im kažem neke stvari. Možemo da izgubimo i da pobedimo, nemoj da izađemo poraženi. Izgubit ćemo, nemoj da budemo poraženi. Ja sam ponosan na sebe što sam gdje god u kom sam klubu igrao. Lazio, Ofko Beorod, Čukarički, City, Roma i sad Inter, da vratim se u bilo koji klub sad, svako će mi otvoriti vrat i svako će mi ugostiti. Ja sam ponosan na to da sam ostavio sebe kao čovjeka na prvom mjestu. To je, ja tu ništa ne bih dodavao da ne korim. Hoću ti se zahvalim još jednom što si došao. Mogu... Izvijete, prekinem, imam samo za tebe, donosam ti nešto. Ovo ti je, ono da kažem, ajde, klasika što ti donesu, da kažem, eto, imaš jedan dres za mali fudbal kad se otvori. Ovo ti je moj dres Intera. Hvala. A i donosam ti posle fudbala da imaš jednu, ovo ti pravi moj Ćale, pravi kući jednu domaću krušku. Lepo. Nije za prodaju, znači samo za privatnu. Iskreno da znaš da je kruška mi je tako u top 3. Ja sam mu rekao, daj nešto za nešto nemoj da mi doneseš ove... Ovi se smeju, oni znaju da šljivu recimo ne smijem da pijem, pre snimanja pogotovo. Nije bitno kako znaju, ali kruška je moj izbor, to je to. Hvala ti mnogo. Prekidam deca moja i Burazeva, rekao sam idem kod tebe, rekla sam i samo da moram da pozdravim ping-pong ekipu iz Vojke. Dobro. Niti igraju ping-pong, niti ne znam zašto, tako sam rekao. Onda ću ja da se pridružim. Veliki pozdrav za ping-pong ekipu iz Vojke i za cijelu tvoju familiju. Mnogo ti hvala zaista. Hvala te. Eto, ako ništa drugo da znaš da otkud znamo da je ekipe koja radi ovu emisiju, nadam se da smo ti dali malo poštovanja nekog i ti pokažemo da smo ti zahvalni na tome što si radio za reprezentaciju, utakmice koje si odigrao. Ja imam veliko poštovanje prema tebi i tvojoj karijeri. To je zaista za jedan veliki respekt i to će sve lagano doći na svoje. Vjerojatno ljudi čekaju da siđeš s vrha da bi počeli da ti pokazuju. Ma ja sam ubeđen da je to tako kod ljudi koji su okej, ovako uvijek imaš ljudi. Ne, naravno, i sigurno sad te to ne zanima. Da za kraj citiramo našeg prijatelja Mihu, znaš koliko mačku boli ovo šta mišljaju i pričaju njoj iz leđa. Tako da, Čitao sam skoro jednu knjigu, sada te ne dajem, kaže da su činjenice su tu, ostale su interpretacije činjenice. Tako je. Mnogo ti hvala, želim ti dobro zdravlje pre svega. Hvala te. Ostanite sa nama, dolaze nam komičari.
Dobro, kratko za kraj, kratko ali slatko, moji dragi komičari, momci koji pišu glupe fore za 400 evra, ali pre nego što dođemo na to, da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje. Da, kada praviš tajnu žurku, ruke gore, ne viče pevačica, nego policija. Da je malo potrebno da se Ronaldo iznervira samo 10 centimetara. Da kanal koliki god daje, može da se zaglavi. Dobro što. Da Aleksandar Vučić još nije primio vakcinu i jako je bosanac. Da leka leči i da bi mogao da počne od sebe. Dobro. A? Još jednu stvar smo naučili. Koju? Prošle nedelje je bilo 10 godina bavljanja stand-upa Srđanu Dinčiću. Stvarno? 1. aprila. O, Dikice! Hvala. Bravo, čestitke, Dikice. Čestitam zaista. Prošlo je kao tren. Prošlo je, da. Pa nek bude i uspešno u budućnosti. Biće, biće. Valjda će biti neke publike. Pa sledećih 10 godina da počne ljudi da dolaze na to. Tako je, tako je. Da. A ovaj... Dobro, da, igramo, ali nećemo rečenice. Predlažem, pošto imamo malo vremena, da prokomentarišemo jednu fotku i da nam to bude igra. Međutim, da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon. I zato sada, Bane unosi mikrofon! Hvala, dragi kolega. Gospodo, da vidimo fotografiju. Oh, kakva poslastica! Šta se dešava na ovoj fotografiji? Izvolite. Dakle, šta se dešava na ovoj fotografiji? Ronaldo pokušava znakovnim jezikom da komunicira sa slepim čovekom. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Brigidi džanum, brigidi džanum, zadu. Da li si ikada mene voleo kao tebe ja? Da li si ikada mene voleo? Šta se dešava na ovoj fotografiji? Ronaldo pokazuje sudiji kolike kocke je Vesić postavio na Trgu Republike. Idemo, gospodo, šta se dešava na ovoj fotografiji? Ronaldo pokazao koliki je Messi kad legne. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Neće Gara da vidi liniju, prepriznaje VAR tehnologiju. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Sudija, verni fan Marine Abramović. Šta se dešava na ovoj fotografiji? E, i slušaj ovo, i kaže onda baba, kome da uzmu prase? Ajde, kome da uzmu prase? Šta se dešava na ovoj fotografiji? I u krastavac se pretvori, u krastavac. Najsmješnija stvar koju sam vidio. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Zato što sam ti šta? Verovala slepo. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Daj neki dinar, bre, bato. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Pa šta da radim s dinar? Šta se dešava na ovoj fotografiji? Ej! A kamate, kamate, kaora! A kamate, kamate, kaora! Ete, mete, kamate, Eti giti tambata kura! Dobre, šta se dešava na ovoj fotografiji? Jebe, si vidio Perišića. Idemo, gospodo, šta se dešava na ovoj fotografiji? Pode dane, jebe! Šta se dešava na ovoj fotografiji? Brate, ovoliku Karađorđevu imaju, još prodrigujem. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Ronaldo u Muzeju voštanih figura u Jagodini ne može da veruje na što liči Novak Đoković. A sudija si misli, ko te jebe, to ti je za onaj go iz offside. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Tad zavrišta Cristiano Ronaldo i za njišta skup dobrih igrača i zalaja cela njina klupa i tu sudac tvrda srca bio da odluku nije promenio. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Idemo! Šta se dešava na ovoj fotografiji?
Aj, malo mogu dođu do vazduha. Polako, polako. Ono kad se dereš na ribu ko magarac da si je vidio da se ljubi s drugim, a ona Lada ko špricer kaže, to mi je drug, gej. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Ono kad se mali na kasi dere, tato hoću bombone, a ti glumiš da nije tvoj. Šta se dešava na ovoj fotografiji? I puca Mijatović i bude prečka. Ej, prečka! Šta se dešava na ovoj fotografiji? U Beogradu ovoliko se vidi od zagađenog vazduha. E, brale, lepa kolutka. Ja da je dovatim dole, ono, ovoliki palamar. Šta se dešava na ovoj fotografiji? Ovoliko, brate, ovoliko stoji, a nije pustio vodu. Jo. Šta se dešava na ovoj fotografiji? I ovako se zanese brod i začepi ceo kanal. Idemo, šta se dešava na ovoj fotografiji? I Banet je za ovoliko omašik gde treba staviti mikrofon. Dobro, lijemo još. Periše, zedi za kraj tvoj ples, molim te. Šalim se, Burazir. Ja ovo mogu da radim ceo dan. Sve u redu. Da bi igra, da bi igra do kraja bila regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon. I zato sada, Bane iznosi mikrofon! Hvala svima koji su nas gledali. Pred vama je vikend. Nadam se da će biti dobar, da će vreme biti lepo, da ćete voleti jedni druge i tako zagrljeni, puni ljubavi. Krenuti u sledeću nedelju gde vas mi dočekujemo već u ponedeljak u 22 na Novoj S u emisiji 4 po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Laku noć, prijatelji.